Tada je žuta ptičica pomislila u sebi. Moje omiljeno drvo više nije malo. I tako je pevala svoju pesmu glasno i svi su živeli zajedno na velikom zelenom drvetu do kraja života. Kraj. Applejack, jesi li ti dočitala priču za spavanje jabukovom drvetu? Pa, znaš, biti presađen na potpuno novo mesto je vrlo uznemirujuće za drvo. A Bloomberg mi je jedno od omiljenih. Nije fair, Applejack. Imaš luksuzna spavaća kola za drvo, dok sam ja pretrpana i gužvam se u istom kupeu sa svim ostalim ponijima. Kako da imam dovoljno sna za lepotu? Ali Bloomberg je razlog što idemo na ovo putovanje. Mora da se odmori da bismo mogli da ga poklonimo mojim rođacima u Jabukolandu. Pričaš o tom drvetu kao da je beba. Koga ti nazivaš bebom? Bloomberg nije beba. Nemoj da plačeš. Rarity je jako bezoblazna. Bloomberg je veliko i snažno jabukovo drvo. Jeste,